snimat više dirajte. Ja ću prvi, može? Normal efekt. Efekt, da. Evo ovaj meč nema nikakvu strane posla da dođe. Saman okej? To znači da je centar spoja snježen. Okej. Koliko ona dobila? Plus 800, znači gubiš 800. 1700. Znači na 5-5. Efekt. Send. 2. Da. U mainu. Ok. Chain maskarena. Ok. Možeš chaina dok nemaš drugog monstra. Da. Chain card.
Prije nekih 5-6 godina u osnovnoj školi sam se bavio s Legićima. Sam se bavio s Legićima, učio sam Photoshop i sve sad negdje. Ja, Legići. A nema. A mislim, znam da si ti to jedan. A eto. To je samo trend, to je normalno samo. To ti je srednja zona. Longa.